Dosadašnja iskustva su vrlo pozitivna i što se tiče toga kad smo mi u ulozi domaćina, ali i kada je naša delegacija u gostima kod njih, s obzirom na to da se prisustvuje nastavi i da i naši i njihovi učenici uzimaju aktivno učešće, a i profesori, i naši i profesori koji gostuju kod nas. Vrlo je bitno zbog razmene iskustava i prosto učimo jedni od drugih. Imamo dosta toga i mi njima da ponudimo, da tako kažem. Usvajamo ono što je dobro, takođe i oni od nas. Postoje razlike, bez obzira što su gimnazije u pitanju, ako imamo u vidu to da je u pitanju druga zemlja, postoje razlike male u obrazovnom sistemu, ali kažem, te neke primere iz svakodnevnog rada, sa nastave, razmenjujemo. Stalno tu ima da se uči. Kao što rekoh, i mi profesori, ali i učenici. S druge strane, sklapaju se prijateljstva koja traju. Iz dosadašnje prakse i iskustva smo videli da čak i nakon završetka gimnazije, pa i nakon završetka fakulteta, ta deca ostaju u kontaktu, viđaju se,